Da bi dete bilo zdravo, mora zdravo i da jede. Da bi se zdravo hranilo, hrana treba da se dobro i pripremi, a da bi namirnice bile kvalitetne, treba pravilno da se čuva. I to su sve pitanja koje ćemo postaviti danas Danijeli Petrović, koja je nutricionista i koja će nas uputiti u zdrave i izbalansirane obroke, pre svega da počnemo od toga šta deca školskog uzrasta treba da jedu i da stavimo akcenat na školsku užinu. Da bi dete bilo zdravo, da bi optimalno koristilo sve svoje mogućnosti kojima raspolaže i da bi učestvovalo u nastavi tokom škole ili recimo aktivno se igralo sa svojim vršnjacima, mora da bude zdravo. Također ne treba zaboraviti da je školski uzrast otprilike vreme intenzivnog rasta i razvoja dece, znači potrebno je obezbediti i minerale i vitamine, materije koje utiču na razvoj koštanog zglobnog sistema, zuba, koje utiču na kognitivne sposobnosti. Tako da, što se tiče ishrane dece, znači najvažnije su te neke navike koje deca ponesu iz vrtića i iz porodice. Ja moram da naglasim da znači ishrana u vrtićima je zaista jako lepo koncipirana i to je jedan jako lep osnov. Deca stiču jako pozitivne i dobre navike uopšte o ponašanju za stolom, kako se jede, šta se jede, šta se sa čim kombinuje. Međutim, nakon toga deca kreću u školu i tu prosto taj koncept školske užine se gubi. Deci se prepušta izbor hrane u školskom dvorištu i okolini. Deca prosto malo pod uticajem svojih vršnjaka, malo zbog dužine trajanja odmora pribegavaju nekim instant namirnicama, nekoj brzoj hrani koja trenutno jeste ukusna, koja trenutno daje energiju, međutim nosi sa sobom izvesne rizike, zato što prosto zdravlje jednog obroka zavisi od toga kako su namirnice skladištene, na kojoj temperaturi su čuvane, da li je osoba koja je rukovala tom hranom bila zdrava i tako dalje. Također, deca neće uvijek da prihvate savjet i da ponesu užinu od kuće, da kuće recimo roditelj pripremiti, ali također roditelji su jako zaposleni i imaju jako malo vremena, a sve bi to trebalo da bude spremljeno neposredno pred polazak deteta, sveže, čuvano u frižideru. Također, detetu se mora objasniti u kom vremenskom roku on tu užinu treba da pojede. Tako da sve su to neke stvari koje treba razraditi tokom vremena i objasniti detetu zašto se insistira na nekim stvarima, zašto ne kupovati brzu hranu koja baš nije tako sigurna, koja nosi velike količine, da kažem, kalorija, zašto deca posle pribegavaju nekim napicima da bi nadoknadili energiju koju nisu dobili tom užinom koje je trebalo da bude. Također prosto treba razgovarati sa decom i pripremati ih, znači možda i tokom dana vikenda, tokom dana raspusta, ući u neki ritam sa njima, tako da oni to i dalje posle po inerciji sprovode kada krenu u školu. A šta bi jedan lunch paket trebalo da sadrži? Voćku neku i šta još? Trebalo bi da sadrži obavezno nešto mlečno, neki protein, trebalo bi da sadrži obavezno jedno voće, znači neko voće koje je detetu prosto, da kažem, zgodno da pojete. Znači, da li će to biti banana, da li će to biti jabuka oprana, znači spakovana, da li će to biti insistirati na raznovrsnosti, znači, a opet kažem da detetu to bude zgodno da upotrebi, da jednostavno može da iskoristi tu voćku. I objasniti mu da to prosto je potrebno zbog njegovog zdravlja i da nije sramota poneti užinu od kuće, da nije sramota poslušati mamu, da nije sramota preskočiti, baciti jabuku i kupiti recimo neki jafa keks ili ne znam neki sokić i tako dalje. Znači prosto od nas puno zavisi kako će deca da shvate
značaj, znači te njihove školske užine i zašto je bitno da ona bude zdrava i poneta od kuće pod kontrolom roditelja i, ili ako treba da se kupi, da dete tačno zna da napravi izbor namirnice koju će kupiti. Tako da, kažem, moramo dosta da im pričamo, moramo dosta da radimo na tome. Ne smemo da dozvolimo ni kada je dete kući da preskače obroke, isto tako, znači ono će posle usvojiti tu naviku da u školi nakon prvog časa ili nakon drugog, kada je prvi odmor, već ima užinu. I na taj način užina koja je poneta od kuće bit će pojedena sveža i neće biti vremena da se slučajno nešto desi, da se ta hrana pokvari i dovede do nekih problema stomačnog, recimo, manifestacije ili nešto slično. Akcenat je definitivno na svežoj namirnici i na svežoj pripremi, kada je idealno, recimo, vreme za svež ručak večeru, kako to ukombinovati obzirom na sve naše zadatke, poslove u toku dana, pogotovo kada su zaposleni roditelji u pitanju, kako to sve uvrstiti u svakodnevnicu? Jeste vrlo teško i ja u praksi često čujem da prosto deca ne znaju za taj zajednički obrok. Mama dođe i kaže, mi svi jedemo kad ko hoće. I to je nešto što mi ne smemo da dozvolimo, prosto znači bar jedan obrok tokom dana mora biti zajednički, iz razloga ne samo da bismo jeli zajedno, već tu se za tim zajedničkim obrokom se razmene neke informacije tokom dana, roditelji ostaju u toku sa životom, mislim šta se dešava u životu njihove dece, deca opet imaju priliku da razmene sa roditeljima i znači da li će to biti ručak, da li će to biti večer ako roditelji rade do 5, ali u svakom drugom, u svakom slučaju znači treba ispoštovati barem jedan obrok da se podeli sa decom. Što se tiče neke satnice, moja preporuka je znači doručak da ne bude kasnije od 8:30, ručak da ne bude kasnije od recimo 15:30, večera da ne bude kasnije od 8. Znači da poslednji obrok bude uzet u 8. Izuzetno deca i ljudi koji imaju neka hronična oboljenja moraju uzeti recimo još jednu užinu pred spavanje, tu prvenstveno mislim na dijabetes, ali inače kažem otprilike neki savjet je da u 8 bude poslednji obrok. E sada svako će uklapati zavisno od toga da li je prva smena ili druga smena u školi. Između toga, znači između doručka i ručka ubacit će se neka voćna užina, između ručka i večera ubacit će se opet neka voćna užina. Zašto je to bitno? Pa prosto održavanje kontinuiteta tih obroka. Mi nećemo dozvoliti da naš metabolizam uspori, a usporavanje metabolizma nas uvodi opet u neka hronična oboljenja. I deca su nam sve više gojazna, sve više imaju neke hronične probleme sa zdravljem i na to treba također obratiti pažnju. Znači, dete koje ne može da izađe samostalno od trećeg sprata, bez da se zamori, je funkcionalno dete koje nije sposobno, znači, da se uopšte adaptira u aktivnosti svojih vršnjaka. Znači, stalno treba da se prati njegov razvoj, rast u visinu, koliko ima kilograma i prosto, kaže, ne dozvoliti da preskače obroke, da prvi obrok počinje u 12, a da poslednji obrok bude u 12 noću uz neki film, da to budu neka brza jela kao pizza, kao, znači, mora postojati bar jedan kuvan obrok tokom dana. Znači, ja opet kažem, ostavljam roditeljima da se organizuju prema svojim obavezama, da li će to biti ručak ili će biti večera, u svakom slučaju treba insistirati na tome da se sadrži taj jedan kuvani obrok kašikom.